Humanitarna organizacija Srbi za Srbe od 2005. godine pomaže socijalno ugroženim višečlanim porodicama širom Balkana. Organizacija je registrovana u Australiji, Srbiji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori i još 7 zemalja u svetu. U narednim minutima pogledajte priču o porodici kojoj je potrebna pomoć svih nas. Oni mi daju snagu da idem da radim i da obezbedim njima sve. Bore se za nas, mama i tata. Da ne osete da im fali koliko toliko. Ja sam, se zovem Milica, imam 11 godina, živim u Kuzminu, imam 3 brata i 3 sestre. U ovoj kući živimo 14 godina bez kupatila, bez vode, živimo u ove dve sobe kao podstanari. Kupamo se u koritu. Mama nam ugreje vodu. Tu se kupamo. U kupatilu kad pada kiša, kisne, curi i sve u hodnik voda. Kod dece u sobi isto prokišnjava. Zimi se svi skupimo i bude nam toplije. Drugari mi vamo ne dolaze. U kući imamo miševa. Dosta stavljali smo i lepak i krpili rupe, ali ne vredi. Dosta ih ima. Kad je jaka kiša, izlaze i buba švabe iz zida. Ovdje se krije miš. Nisam nikad išla na ekskurziju, voljela bi da idem. Nisu išli ni na jednu, pošto je jako skupa. Ako pustim jedno dete, onda se ovo mi je žao što ide ovo, a ne ide ovo. Onda ne puštamo ni jedno. Sabramo kaiš, tako pomažemo tati mami. Pletemo kaiše za obuću. Učimo i njih da se navikavaju, bar na neke posliće koji nisu teški, da pomognu oko kuće ili to da nam pomognu u tome što radimo. Muž je pre 10 meseci završio na hitno, imao jake otkucaje srca, bio je 10 dana. Od kako je došao iz bolnice, ne sme puno teško ni da radi, ni da se zamara, ni... Kad mora, mora. I kad je kiša, kad je hladno, idemo peške u školu. Komšije ili drugovi neće da ih povezu. Pa pogađa i to, kad je jako kiša, moraju da idu po kiši i budu mokri celo vreme dok ne nastava u školi. Dok ostala deca budu suva. Kad dođu iz škole, dođu u vlagu, bude hladno. Gledam da uspijem da imaju za užinu, kad ima, kad nema. Nose šta imaju, nekad hleba i džema ili hleba i margarina. Bojimo se za njihovo zdravlje, zbog vlage, zbog svega. Kod dece u sobi je, od kako je bila oluja, mrak u sobi. Ja volim sad da gledam futbol i ne radim televizor. Volela bi da dobijem ljuljašku i glaskalicu. Volela bi da imam kupatilo i svoju sobu. Volela bi motor, sobu i telefon. Zamišljam dom. Tako da imaju kupatilo, da imaju bar dve sobe, da mogu da se podele, ja i muž možemo u kuhinju. Da imaju da se okupaju, da mogu drugovi da im dođu. Pozivam jako dobre ljude da mi naprave kuću.
Humanitarna organizacija Srbi za Srbe upućuje poziv svim dobrim ljudima da pomognu u skladu sa mogućnostima. Nakon realizovane akcije biće objavljen izveštaj sa fotografijama obezbeđene pomoći i skeniranim računima za svaki utrošen dinar. Načini za doniranje u Australiji prikazani su na ekranu, a mogu se naći i na sajtu organizacije www.srbizasrbe.org i društvenim mrežama. Svi donatori ostvaruju pravo na poreske olakšice. Za više informacija kako podržati naš humanitarni rad pozovite 0430 670 554 ili 0414 321 428 ili pošaljite e-mail na szsaustralija@gmail.com.